Na prvi zvuk zvona za veliki odmor, deca su već u dvorištu škole. Većina njih kupuje u kioscima brze hrane, dok drugi ipak staju u red za užinu. Đačka užina sastoji se od peciva i čaja, jogurta ili soka. Mališani iz Boravka, koji pohađaju celodnevnu nastavu u osnovnoj školi Milutine Draginje Todorović, svakodnevno konzumiraju raznovrsnu hranu koja se sprema u školskoj kuhinji, a doručak užine i ručak serviraju se u trpezariji. Užina u školi stiže gotova za decu koje primaju užinu, a deca koja su u boravku, za njih spremamo doručak i imaju ručak. Šta je ono što spremate? Spremamo boraniju, grašak, pire, ćufte, sarmu, to onda spremamo za ručak, a doručak je slan namaz, onda burek, tako neko pecivo. Prvo su zadovoljni i mi gledamo da poboljšamo još više jelovnik i da im izađemo u susret sve što oni vole da im to spremimo. U školi Milutini Draginje Todorović trećina učenika koristi đačku užinu koja mesečno košta oko 1000 dinara. Šta najviše voliš da jedeš i da li ti se dopada užina u školi ili više voliš da kupuješ u kiosku? Više mi se dopada užina u školi i najviše volim da jedem rol viršlo. Dobro, a ne kupuješ u kiosku? Ne. Zašto? Zato što kad sam već u boravku želim da iskoristim ono što su mi mama i tata platili. Od užine mi se najviše dopada đevrek. Krofno sa kremom i sa šećerom. Više volim užinu u školi. Hvala. Ne kupujem u prodavnicama. Po rečima direktora škole Dragana Pavlovića, nije problem da li deca užinaju ono što se pravi u školskoj kuhinji ili ne, već da li se školarci zdravo hrane, šta unose i gde izlaze iz škole kako bi kupili doručak. Obaveza škole je da stalno unapređuje ovu uslugu. Naravno, mora da poštuje zakon o bezbednosti hrane, a način na koji mi radimo jeste taj što vršimo selekciju namirnica od kojih se priprema hrana, informišemo učenike i roditelje o značaju ishrane i ono što nudimo porodici to je da će dete sigurno u određeno vreme doručkovati uz nadzor učitelja ili nastavnika. Prodavci koji rade u obližnjim prodavnicama nisu hteli pred kamere, ali kažu da deca najviše kupuju grickalice. Inače, u osnovnoj školi Milutine Draginje Todorović strogo se vodi računa o kontroli namirnica, tako da Institut za javno zdravlje više puta godišnje kontroliše namirnice, kuhinski inventar i hranu. Kupovina nezdravih obroka i konzumiranje visokokalorične hrane vode u gojaznost, dijabetes i bolesti srca, upozoravaju lekari. Škole apeluju na roditelje da ukoliko deca ne žele da se hrane u školi, roditelji preuzmu ulogu i svakodnevno im pripremaju zdrav obrok koji će užinati za vreme odmora.